Meni je veliko čudo da vi snimate recimo sad ove emisije sa pesnicima, jer, a to je nekad bilo potpuno uobičajeno. Čoveka, pa i njegovog društva, nema bez ravnoteže tog materijalnog i duhovnog. Ja mislim da nema države u svetu koja ima zakon koji toliko traje, koliko traje zakon, odnosno pravila soneta. To se intuicijom rešava, to se samo nekako sklopi, ja i ne znam zašto se sklopilo i kako se sklopilo. To je valjda ono što zovemo talent ili kako već. Vi ste pesnik, odnosno pišete poeziju, zato što to morate. Miroslav Maksimović piše poeziju od 1968. Autor je 14 knjiga pesama. Prva zbirka Spavač pod ubijačem objavljena je 71. A najnovija, posvećena Beogradu, treba da izađe do kraja ove 2021. godine. Maksimović je pisao eseje, polemike, uređivao književne časopise, priređivao knjige drugih pesnika. Dobio je mnoštvo važnih nagrada, među kojima su Zmajeva, Dučićeva, Disova, nagrade Desanka Maksimović i Vasko Popa. Kada se penzionisao, odselio se iz Beograda, živi na Dunavu, piše. O njegovoj poeziji je do sada priređeno 5 naučnih skupova. Sečenje bukve. Golubac 2008. Naručio sam drva da se grejem zimi, da punim gorivom peć, da se toplota širi kućom kroz cevi po standardima. Poručio sam drva da obezbedim budućnost. A onda su jedne večeri zabrektale mašine na mom brdu. Potmulo su padala debla sa prikolica. Iz tame su svetlucali zvuci na raznim jezicima. Isekli su bukvu, metar široku, staru 500 godina. A ja sam poručio samo drva. Isekli su bukvu staru 500 godina. Brzo se cepa, dok je vlažna od vekova. Još brže suši, kažu. Misleći na budućnost, naručio sam ljubazno drva. A oni isekli bukvu, staru 500 godina. Još joj se nazirala u granama jabuka. Nikla je odmah posle Golubačkog grada. Ako se i nije pod njom odmarala jerina, sigurno su tu odjahivali Turci na svom putu u Evropu. I šta da radim sa bukvom? Da uzmem sekiru u ruke i na decimetre delim metar, da budem korektan drvoseča, da cepam po standardima. To je moja budućnost, da se ogrejem na ovih 500 godina. Do iduće godine i onih tankih stabala što mašu granama na Prisoju. U jednom od intervjua koje smo radili, izjavili ste da poezija ne postoji. A čitav vek se bavite poezijom, nepostojećom delatnošću, kako to? U početku se i meni činilo da malo preterujem, da možda ne treba baš toliko rezolutno to da izjavljujem. Pretpostavio sam da možda je to neki moj utisak, starim ja, pa vidim prazninu i tamo gde nema. Međutim, vrlo brzo su se počeli javljati drugi glasovi, u svetu i kod nas. Ne samo pesnika, njih možda i najmanje, nego ovih iz drugih umetnosti ljudi ili nekih ljudi koji su u tim nekim duhovnim poslovima, duhovnim delatnostima. Tako da to je odjedan put preraslo gotovo u mainstream, u jednom toku mišljenja o situaciji u današnjem svetu.
I to danas više nije, čak i ja, kad ja više to i ne govorim, ili sad je to normalno. Šta je tu u stvari u pitanju? Odakle je došlo to? Današnje čovečanstvo, ovaj njegov razvijeni deo, takozvani zapad, ono je u tom materialističkom prostoru se zatrčalo i trči negde, ja mislim da čak i ne zna gde trči, a ovaj duhovni deo mu izgleda savršeno nepotreban. A čoveka, pa i njegovog društva, nema bez ravnoteže tog materijalnog i duhovnog. Tako da moj taj iskaz poezija više ne postoji, je u stvari apel da se ta ravnoteža uspostavi, jer poezija izgleda savršeno nepotrebna. Šta će nam poezija, čemu ona služi, nije korisna ni za šta, ali bez nje je teško naći smisao života. Već posle prve dve knjige, Spavač pod upijačem iz 71. i Menjači iz 72. postali ste, kako bi se to današnjim jezikom kulturnih industrija reklo, kulturna činjenica. Nekako je iz ove perspektive čini se da je poezija bila važnija u to doba. Vrlo brzo, 74. je urađena jedna lepa televizijska emisija sa vama. Film. Da, Ibrahim Hadžić je bio urednik. Vi ste zabeležene priča o vama kao nekom mladom, važnom ko dolazi. To je radila Naša kuća. Kako vi pamtite tadašnje interesovanje za pesnike? Da li poredite to vreme od pre 50 godina i ovo naše? Meni je veliko čudo da vi snimate recimo sad ove emisije sa pesnicima, jer, a to je nekad bilo potpuno uobičajeno. To što je taj film snimljen 74. to nije bilo neko specijalno, neko dostignuće, to je bilo normalno potpuno. Tih godina sam ja čak, i to je mogao pisati pesnik tada da živi na televiziji, kad mi izašla treća knjiga, ona je bila predstavljena u takozvanoj TV lektiri u onom udarnom dnevniku, u pola osam. 2-3 minuta na kraju dnevnika je bilo odvojeno za nove knjige gdje neko nešto kaže i taj autor nešto pročita. To sad izgleda nezamislivo, tako da to, kako rekao, sam pogled na to vreme i na ovo pokazuje da ipak ono vreme bilo naklonjenije ove što ja sada radim. Ali šta da radim? Tu smo. Pisali ste i govorili o tome da čak i najstroža, odnosno jedna od najstrožih metričkih formi, kakav je sonet, a vi čitav život pišete sonete, u stvari pesniku omogućava veliku slobodu. Na koji način je pesnik slobodan u svojoj poeziji? Kod soneta su, po mom mišljenju, bitna dva momenta. To je odnos zakona i slobode i odnos tradicije i kreativnosti, odnosno stvaranja. To je u sonetu u poeziji, ali ta dva principa, odnosno te dve situacije se u životu mogu sresti u raznim drugim delatnostima. Ja mislim da nema države u svetu koja ima zakon koji toliko traje koliko traje zakon, odnosno pravila soneta. Sonet traje znači 9 vekova, nema zakona koji toliko traje, ni ona Magna Carta Libertatum i ona je mlađa. A istovremeno, kroz sve te vekove, ta stroga, čvrsta forma sa strogim zakonima omogućavala je pesnicima da budu ono što jesu, autentični, što znači slobodni. Do slobode se istiže tako što bi prelazili te ograničenja, a ne da nema nikakvog, ako nema nikakvog ograničenja, nema ni slobode, onda je sve u nekom prostoru besmislenom. I zato je poezija način da se stigne do slobode. Upravo zbog tih ograničenja u jeziku, u formi i ostalih koje ima i koje mora da se ovlađuje. Znači, kreativnosti nema bez oslanjanja na tradiciju. Ne može u praznom prostoru. Pesnici, kazali ste, pišu ili pesme ili knjige. Vi spadate u pesnike koji pišu knjige. U čemu je razlika? Danas preovlađuje pisanje knjiga, meni se čini. Recimo, moj prijatelj Stevan Rajičković on je svojevremeno, dok je bio mlađi, pisao i objavio je to negde, da lirika, poezija, mora da ima te lirske trenutke, znači pojedinačne pesme. Te veće celine uništavaju poeziju po njemu. I on je bio, znači, protiv knjiga. Međutim,
Poslednjih 6, 7 ili ne znam koliko njegovih knjiga, nisu zbirke, nego su sve knjige. Znači, i on je sam. Mislim da ta pojava dolazi iz jednog generalnog, kako rekao, generalne situacije poezije. Poezija je traganje, čežnja, pokušaj da se dodirne taj nepregledni i nespoznatljivi prostor duha, koji kad bi se morao imenovati, mogao bi jedno da se nazove Bog. I pošto je ranije, u vreme dok je ta celina, taj Bog, postojao u ljudskom društvu, bio prisutan, lirika imala taj generalni oslonac, to ucelinjenje u tom osjećanju sveta, i onda je mogla da bude niz liričkih trenutaka, jer ta celina je u pozadini stajala sama po sebi. Kad je Bog iz ljudskog života otišao, ili kad su ga ljudi sklonili i kad je čovek počeo da preuzima tu ulogu Boga, onda je pesnik bio u situaciji da to ucelinjenje mora da traži. Nema te pozadine koja je ranije postojala, i onda se mi na neki način smo se snašli da pravimo te veće celine, pa da nekakvo ucelinjenje tih liskih trenutaka sami napravimo s one pozadine koja je postojala nezavisno od nas. Iako u biografijama navodi da je rođen u Njegoševu, živeo u Sarajevu, Kninu, Zagrebu, a danas živi u Golubcu, Miroslav Maksimović je najveći deo života proveo u Beogradu i posvetio mu mnoge stihove, posebno sonete o, kako ih sam naziva, životnim radostima i teškoćama. Iz beogradskih čučkalica, most na Adi, pevaš, pevaš, vežbaš, jedna noga topčider, druga kabežaniji, ruke uvis, kukovi u liniji. Beograd se sklanja da ne smeta. Beograđani novi prave selfije da bi znali gde su, ko su. Nekad i sad, pred praznike banu na vrata, mi smo vaši đubretari. Pred izbore banu sa kravatama, mi smo vaš bolji život. Završili ste knjigu koja će se zvati Malo teško izgovorljivo, Beogradske črčkalice. Neće se zvati, nego već se zove tako, samo nije objavljeno. Šta su Beogradske črčkalice? Pa ja sam na početcima svojim, znači pred 50 godina, vreme kad sam prve dve knjige pisao ili već dovršio, ja sam došao na ideju da napišem čitavu knjigu sa beogradskim temom. I napisao sam 2-3. To su male forme. Nije haiku, ali kao da je haiku. Znači, veoma male forme. I to je tako stalo. Onda se to moje, ta moja težnja prelilo neke druge moje knjige na razne načine. Pa sam onda u jednom navratu, posle jednom 30 možda ili ne znam koliko godina, napisao još jednu pregrž tih pesama beogradskih, koje su ušle baš u ovu knjigu izabranih pesama. I to je tako, jer nisam znao šta će biti to, to je jedan znači segment. I onda pre dve godine jedan put mi se otvori prostor. Ja u Golubcu, ne u Beogradu, nego u Golubcu, najveći deo te knjige napišem i dovršim, koja je sva o Beogradu mog detinjstva i mladosti. Tu ima 100 tih črčkalica, 50 je o vremenu o Beogradu iz mog detinjstva i mladosti, 50 iz ovog Beograda u 21. veku, počeo od onog bombardovanja. Tako da su to te črčkalice, to je možda na neki način, pretpostavljam, dovršenje tog mog pesničkog odnosa sa Beogradom. Zašto, odnosno kako, maternji jezik povezuje pesnika sa iskustvom sobstvenog naroda? Hteo on to ili ne? Pa jezik čuva u sebi iskustvo. Ti sa maternjim jezikom dobiješ, sa rođenjem, ti ne samo da one gene porodične naslediš, nego ti nasleđuješ iskustvo čitavog jezika u kome si se rodio. I ti to čak i nisi, ne može biti ni svestan. To ulazi od tebe. To je ono što svakog pravog, svakog istinskog pesnika spaja sa narodom u kome je on nastao. Znači, svaki po meni, znači, ono ima, kaže, ovaj je nacionalni pesnik, ovaj nije, kao, ma ne, svaki istinski pesnik je i nacionalni pesnik. Samo su pesnici različiti.
Tako da, moglo bi se na tu temu pričati koliko hoćete još, ali mislim da je bitno to da vi kroz jezik nasleđujete i sve ono što ljudi oko vas žive. I tako dolazite u dodir sa onim što vam je potrebno, naš smisao. Jel? Jedna od vaših knjiga o kojoj se najviše pisalo, govorilo, tiraž je doštampavan, prevedena je na engleski, nešto ste pominjali da će biti prevoda na ruski. A to je... U toga još nema ništa, objavljena u Americi na engleskom, da. A to je knjiga Bol. Bol je u stvari nastajao godinama, iako se nama čini kad knjiga izađe da vi to pesnici nekako časkom. Zašto je bol nastajao godinama? Šta je tu bilo delikatno? Signal bola se pojavio još u prvoj mojoj knjizi. I onda i u potonjim, ne svim, ali u dosta potonjih knjiga. Tako da je on, ta knjiga je u stvari, ja sam jednom rekao, ajde to ponovimo ovde, da sam se ja izgleda rodio i postao to što sam postao, da bi neko mogao napisati tu knjigu, da bi ta moja, znači, porodična priča bila sačuvana. Specifika bola, to je sa čisto pesničkog, sa teorijskog stanovišta važno. Specifika bola što on spaja ličnu priču, porodičnu priču i nacionalnu priču. I to tešku nacionalnu priču, to je srpskog naroda, to je ovaj genocid u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Takve knjige u poeziji, takve pesničke knjige na koje to rade, je veoma teško napraviti. Tu možete lako da promašite. Ja nisam svesno sve to složio, to je samo od sebe. Kako je on decenijama pripremao, on je sam izišao. I veoma brzo sam ja tu knjigu završio, onih 12 centralnih soneta sam napisao za 12 dana. A imao sam sreću, to opet nije moja namera ili plan, nego jednostavno to neka intuicija, proviđenje, šta hoćete, tako ovde si, da sam pre tih 12 završnih soneta napisao tekst sa celom tom pričom. I onda sam u tom tekstu rešio sve one probleme koje u poeziji u sonetima ne bih mogao rešiti. Poezija jednostavno neke stvari ne može da bi bila dobra, ne može u sebe da primi. Znači imamo taj tekst i onda on u simbiozi sa sonetima zajednički neki utisak ostavlja. A sami soneti se nastavljaju na tekst, ali oni nemaju, kako rekao, oni nisu samo ta priča. Oni moraju uvijek da budu i neko opšte, univerzalno osjećanje. Neki simbol, uvek to izrastao neki simbol. Tako da se to sve srećno poklopilo i možda je zato to, ovu pažnju koju vi ste malo prepomenuli, ta knjiga izazvala. Verovatno to, jer takvih, to ja znam, ja sam bio i svestan kad sam to objavio, takvih knjiga u našoj savremenoj poeziji malo ima, gotovo i ne. A kako ambijent utiče na ono što pišete? Pa on ne može bitno da promeni to, ali utiče, sigurno je da utiče. Malo pa smo pričali u Beogradu i o tom uticaju. Recimo, otko sam ovde u Golubcu, ja sam napisao tri pesničke knjige. Prva se zove Crtanje stvarnosti i to je po meni, tako je ja predstavljam, knjiga o Srbiji danas. Ja bih moguće takvu knjigu napisao i da nisam bio, sam bio nastavio da živim u Beogradu, ali to ne bi bila ovakva knjiga, to bi bila nešto drugčija. Jer iz Golubca ta tema se vidi drugčije nego iz Beograda. Plus u nekim detaljima ne bi bila takva, jer ima tu recimo, šta ja znam, šetanje kejom, ima nekih golubačkih toponima kojih nema u Beogradu. Tako da ambijent daje neku boju ili neke tematske malo začine doda, ali u suštini ne može on. Suština je nezavisna od ambijenta. Vi možete napisati knjigu i u zatvorenoj tamnici, 2 metra sa 2, možete ovde na ovoj terasi, možete gdje god hoćete, vi ćete napisati. E sad, bit će drugčije ako je, verovatno, ako je pišete u tamnici, a drugčije ako je pišete ovde. Noć u Golubcu. Na Dunav pada noć. Otvara se tama. Hor zvezda ulazi. Ore se svodovi. Sve divno izgleda. Božja panorama. Svečano i moćno, ko carski brodovi. Ali u suštini, praznina i ništa. Tek reka i čovek slučajno se sreli.
reka iz gradova, slavnih boravišta, dotekla da sa mnom pomrčinu deli. Dunav, Evropljanin, budućnosti vesnik, a o meni misle da sam srpski pesnik. Oba postojimo imenom i delom. A šta smo i ko smo? Star Dunav, stari ja. Njegova pod vodom ili moja pod čelom, čija je dublja prazna provalija. Prezivate se isto kao Desanka Maksimović. Tako je. Nosite... A zovem se kao Krleža, to je pokojni Dešić stalno. A nosite, jedan ste od dobitnika nagrade sa njenim imenom, koja se dodeljuje praktično za životno delo u poeziji. Tako je. Ali ima jedna lepa anegdota u vezi sa prezimenom. Desanka je još bila živa, možete li da ispričate? To je bilo 71. IHH je bila živa, naravno. Ja sam bio, to je u Valjevu se održavali nekakvi susreti jugoslovenski, Abrašević, ja sam dobio neku srebrnu plaketu, to nije bili samo pisci, to je bilo svašta, folklore, ovo, ne znam šta se. I onda smo jedno veče imali knjižar veče, neka grupa pisaca, ne znam da su bili samo pesnici, ali bila je grupa, u Mionici, blizu Valjeva. Kad je završilo veče, prilazi meni jedan dečko, osnovna škola, 10-12 godina, sa Desankinom knjigom u ruci, kaže, Čiko, hoćete da mi potpišete umjesto vaše mame? I sad ja dečku da objašnjavam, rekao, hoću, ja to nešto potpišem. Tad nisam Desanku poznavao. Posle, kad sam je upoznao, ja sam je to ispričao. Ona kaže, ja ti dajem dozvolu, važi, od sada sam tvoja službena mama. Da li postoji neka od vaših knjiga koju smatrate važnijom od drugih? Pa dobro, to bi trebalo neko drugi da kaže. Dobro. Kad bi ja to kao drugi gledao, to je taj početak, znači prve te dve knjige Spavač pod opijačem i Menjači, pa onda recimo prva knjiga soneta, koja je produžena sa one druge dve, pa onda, sad znam recimo Nebo, koja je veoma jaka i posebna knjiga, pa onda To crtanje stvarnosti, pa Bol. Pa na kraju sad ove biografske čitateljice koje zapružuju tu priču. Ali meni je najvažnija ona knjiga koju pišem. Kad sam u njoj, ove druge me ne interesuju. Koju sada pišete? Znate šta je Branko Ćopić, jedan novinar ga pita, čekaj Branko, šta pišete? Sad ne mogu ovde na televiziji da opsujem kao što je on opsao. Kako me to pitaš? Kad bi tebi rekao, ne bi mogao više da pišem. Ali evo, odaću vam tajnu, ne pišem. Dobro. Napisao sam Črškalice i mora razmak, ne može jedno za drugim. I da se vratimo u početku razgovora, pitala sam kako je moguće, šta ste onda uopšte radili ako poezija ne postoji, kao što tvrdite u nekim svojim intervjuima. Pogledao sam, neka prilika bila, ne znam koja, da pogledam sve to što sam radio pre u životu. I onda gledam to i kažem, to je ništa. Ja šta sam radio? Ništa. Tako počinje taj tekst. E sad, to može ličiti neko koketiranje. Ja kažem ništa, a onda vi kažete, kako ništa, pa mi nabrojite ove knjige, vidiš da je to. Nije to. To je jedna suštinsko osjećanje stvaralaško, meni se bar tako čini. Naime, vi kada pišete, vi iz tog nepreglednog i nespoznajnog prostora duha, koga smo pomenuli na početku, vi zahvatate materijal od koga oblikujete pesmu, knjigu ili već šta. Kada vi to zahvatite, taj prostor se sklopi kao da vi ništa niste radili. To je ono kao kad basite na mirnu površinu vode kamenčić, ona se zatalasa i onda se smiri i sklopi kao da nikakav kamenčić nikada nije bačen. E, to je to osjećanje ništa. Međutim, to bi onda bilo besmisleno što onda piše, tako je to tako. Smisao u tome što vi dok zahvatate to, taj materijal, kako sam ja rekao, vi tada dolazite u dodir sa tim beskonačnim i tada nastaju poetike, autopoetike, tumačenja iz tog oblikovanja, iz tog dodira. Tu ste vi u kontaktu sa tom suštinom i to. A ona suština ostaje i dalje tamo negde, vi ne možete nikako do nje da dođete.
sam život vam je pokušao da dođete i šta ste radili? Ništa. Niste došli tamo gde ste mislim, gde očekujete, teško. Ne može niko da dođe. To je ipak ono što smo od početku rekli, Bog, a Bog ima veze s nama, ali mi ne možemo na njegovo mesto. Miroslave, hvala vam na razgovor. Hvala i vama, jer smo se lepo osunčali tamo. Poezija Miroslava Maksimovića je puna uzbudljivih, upečatljivih slika, kontrasta i paradoksa, na izgled laka za čitanje, a suštinski refleksivna, ne uvek jednostavna za tumačenja. Kritika ga ceni, kolege pesnici poštuju, a čitaoci vole. Njegova poezija postoji.